u ovoj fudbalskoj sredini. Ovo jeste za nijansu neprijatan, ovo što ja ovde niti želim, niti hoću, niti smem i mogu da dajem određena obavezujuća tumačenja. Postoji odbor za sprovođenje izbora na nivou Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, postoji isti takav odbor i na nivou Fudbalskog saveza Srbije, koji je koncipiran kao kolegijalno telo, dakle telo koje se sastoji od više članova, konkretno naš odbor ima 5 članova, gde svaki od tih članova ima jednako pravo glasa, svaki glas vredi isto, predsednik je po našem poslovniku taj koji predsedava, ali koji nema, što bi se reklo, pravo zlatnog glasa. Izvinjam se što vam upadam reč, sam molim vas da ustanete da bi vas vidili. Ne, nije sporno, nego ajde, nisam te da se namećem ovaj. Zorane, da li mogu da te... Ne, nema nikakvih problema. Izvini samo, molim. Ja se izvinjavam. Malo sam, napravio sam jedan lapsus, video sam, izvini me samo, molim te, i ja se izvinjavam iz Skupštine. Video sam Zorana Đorđevića, naša... Ne treba, molim te. Molim te, dozvoli da ipak... Ne treba sad, gospodine, vi ste mene već sad uvredili, sad neka čovjek. Ja se stvarno izvinjam, ali moram da kažem da ga pozdravim, nisam ga najavio, moja greška, Zoran je ipak istaknuti trener naš, da ne nabrajamo sve, prema tome izvinite, gospodine Đorđević, stvarno se izvinjavam. Za glasanje, jednako pravo za izjašnjavanje. Pred par dana je Fudbalski savez Niša tražio određeno tumačenje od strane našeg odbora. Naravno, mi smo zasedali i doneli odluku i to tumačenje može da ima i ima određeni obavezujući karakter, dok ovako neki naši razgovori i neke naša izjašnjavanja mogu da imaju određeni fakultativni ili pak savjetodavni karakter u tom smislu. Tako da ja ovde naravno nisam došao ni kao arbitar daleko od toga, ni kao čovjek koji će da ocenjuje ispravnost jednih ili drugih poteza. Vi ste ovde potpuno legitimni da donosite odluke onakve kakve smatrate da treba, verujem u interesu i za dobrobit fudbalskog Pirota, a naravno postoje određene stepenice, ukoliko to bude bilo potrebno, nadam se da neće, koje će ocenjivati ispravnost, validnost tih odluka i nešto drugo vezano za to. O problemima koji su ovde aktuelni, ja jesam upoznat iz nekih, da kažem, neformalnih kontakata sa ljudima koji predstavljaju fudbalski Pirot i oficijelno i neformalno. Ono što ja kao čovjek iz struke i kao čovjek kao predsjednik odbora mogu da kažem da vaš savez LFS Pirot ima validan statut koji je u potpunosti harmonizovan i sa zakonom o sportu 2012. godine, u potpunosti je harmonizovan i sa statutima i ostalim pravnim aktima viših instanci, dakle pre svega mislim na statut Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, na statut Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i na kraju statut Srbije. Koliko vidim, imate i poslovnik o radu, znate već da ja sad ovde ne držim neka predavanja i filozofiranja, da je poslovnik o radu akt koji je niže pravne snage u hijerarhiji pravnih akata od statuta. Znate da se njime samo bliže određuju određene stvari koje je statut već regulisao, tako da u tom smislu ja iznosim svoj lični stav da poslovnik o radu ni u kom delu ne sme i ne može da bude u koliziji sa statutom i ne sme da bude suprotan njemu, jer na kraju krajeva, ajde da bude do kraja ovako otvoren, Skupština može da radi i bez poslovnika o radu, s obzirom da kažem da su sve te stvari regulisane i statutom. Poslovnik više ima određenu, da kažem, tehničku dimenziju rada i praćenja sednica Skupštine.